Na Balkanu nema mira, pogotovo kada ona priprema novu pesmu kojom će uznemiriti javnu scenu. U jednom od studija u Beogradu, Neda Ukraden snimila je po svemu sudeći još jedan svoj hit, a naša ekipa bila je na licu mesta i raspitala se o čemu se radi. A specijalno za vas, Neda je otpevala svoju novu šampionsku pesmu. Dobrodošlo društvo moje, na žurku godine, otvorite šampanjac, nek boli dušmane. Dobrodošli šampioni, da s vama nazdravim, još rođen dana sto, uz vas da proslavim. Specijalno za emisiju Glamur, Neda je otpevala deo svoje nove pesme Dobrodošli šampioni, koji priprema po proverenom receptu. U ovom studiju sam napravila zaista svoje fenomenalne hitove, da se nađemo na pola puta i na Balkanu i more drugih pesama. Jesma kreće, tu je društvo moje, na ovaj dan, ja sam se rodila. Ja imam, eto, za sreću saradnike koji su dovoljno pametni i mudri i talentovani. Ja kad sam napravio to kao melodiju, znači uz gitaru i kao taj demo snimak na nekom mom izmišljenom jeziku, ja to pevam, ja iskreno nisam očekio da će ovo biti ovako dobro. Znači onda je Dino napisala fenomenalan tekst i kad se otpela tu demo snimak, onda je to stvarno zaličilo na neku stvarno dobru pesmu i nas dvoje smo se pogledali samo ovako i rekli, ne da. Dobrodošlo društvo moje, na žurku godine. Mladi muzički producent Bojan Dragojević ne krije zadovoljstvo zbog nove saradnje sa popularnom pevačicom. Pa Neda je moj najozbiljniji klijent sigurno i jedna osoba s kojom je uvek vrlo interesantno raditi, sa ogromnim iskustvom i mnogo toga možete da naučite od nje. Neda je pokazala da je zadovoljstvo obostrano. Odlično, fenomenalni su. Pa ne samo da su me slušali, nego mislim da to što sam ja stavila kao primedbu, jeli, da je to bilo na neki način u korist pesme. Konce svoje karijere drži isključivo u svojim rukama, pa tako i kada je odabir pesama u pitanju. Odabir pesama isključivo ja radim. Sam pao, sam se ubio. Ako nešto ne valja, meni zamerite. Kad odaberem pesmu, onda tu nastaje mukotrpan rad. Šta menjamo, šta... Nekad sam se recimo znala posvađati sa kolegama koji su radili tekstove. To je bilo izginuće. Za promeniti neke reči. A onda nam je Neda otkrila po čemu se razlikuje od svojih kolega. Dobrodošlo društvo moje, na žurku godine, otvorite šampanjac, nek boli dušmane. Jer ja ne volim da pevam o tome kako nekog mrzim ili kako me neko ne voli ili kako da Bog da neko crko i nekakve kletve. Velika je razlika između mene i mora pevačica koje kunu, preklinju, žele sve najgore, od da Bog da ti zmija oči popila do ne znam čega, umro na njoj i tako dalje. Tekstopisac po svemu sudeći Nedinog novog hita sa ekipom Glamura podelila je zašto je za nju odabrala baš ovaj tekst. Jednostavno, svaki dobar tekst, ja mislim da mora da bude jednostavan i da u njemu može da se pronađe puno ljudi. I nekako samo se nametnulo u skladu sa tekstom da to zapravo bude nešto što samo Neda može da otpeva, jer nema pevača na našoj estradi koji imaju toliku količinu pozitivne energije i kojima bi se verovalo da pevaju takav jedan tekst. A ko su po Nedinom mišljenju pravi šampioni? Šampion je onaj ko se raduje životu. Iako je popularna pevačica istakla da je deo nove pesme i autobiografski, zanimalo nas je da li sebe vidi kao šampiona. Da li sam ja šampion? Pa jesmo, svi smo mi šampioni koji smo dugo na sceni, koji imamo svoju publiku tolike godine, tolike decenije. Novu pesmu pratit će i spot. Neda nam je otkrila deo scenarija. Pesma je o jednom tulumu, jednom žuru, dobrom, gde se nešto slavi. I to mora biti jedna masovna scena sa mnogo mladog sveta. Mora biti dobra igrački ispričena, jer je pesma zaista puna ritma i u tom smislu ćemo negde neku urbanu situaciju staviti. Ne sumnjamo da će uloga dobro pasti, jer... Pa ja sam stalno na noćnim izlazcima. Ja kad trebam, ja sam izašla. Tako da ja sam i sinoć do 4 ujutru tulumarila zajedno s publikom. Ali privatno volim i kafanu i klubove i... Premijeru pesme očekujem uskoro. Ostaje da vidimo kako će publika reagovati. A po onome što smo mi čuli, ne sumnjamo da je Neda snimila još jedan veliki hit. Kako bi ovaj prilog završili pozitivnom energijom koja je vladala i na samom snimanju. Za kraj vam donosimo još malo nove pesme i Nedinu poruku za kraj. Ako si sam i ako si tužan, izađi, provedi se. Ima puno mladosti, ljubavi, ima puno divnih pesama uz koje može da se čovjek raspoloži.
ima divnog sveta, pa nije kraj sveta, jel? Ako je kraj neke ljubavi.